Justin, prestani. Pažnja, već sam nacrtala šta želim. Hot dog. Odličan izbor, sestro. U pravu si. Sad će baka dati sve od sebe da zadovolji unuku. A razbijem jedno jaje, dodajem brašno i mlijeko. Treba napraviti testo. Hej, skloni svoje prljave ruke. Dobro, ja ću početi da kuvam. To je bolelo. Jaje, osvetit ću ti se. Sad ću te srediti. Da, tako je bolje. Bako, jesi vidjela? Nova igračka, lepa je. A moje testo za lepinje je već spremno. Mogu ga staviti u rerno da se peče. Bitno je ne zaboraviti na testo. I moje testo je spremno. Podsjeća me na ligavca. Smiješno. Dakle, stavljam ga ovdje, dodajem viršle i zatvaram. Ostaje samo da ubacim štapiće. I najgori deo. Čekanje. Bako, kako si? Ja, unuča, sve je u redu. Evo, napravila sam lepinju. Lepota. Sad ću je seći. Zatim treba malo ugrejati viršlu na tiganju. Tako je. A onda dodati kečap. Super. Kako ti se čini moj jelo, Justine? Nije loše. Moji corn dogovi su također spremni. Sad ću ti pokazati. Pomiriši, bako. Sad ću ih staviti na tanjir i dodati sos. Tako je. Ja sam kao pravi šef. Možeš biti šef samo u snovima, mali. Sad ću vam pokazati vrhunsku kuhinju. Treba mi mala kap crne i stive boje i mogu peći svoje lepinje. Odlično. Šta se dešava? Lepinje su već spremne. Super. Sada ih treba preseći na pola i pripremiti sve za punjenje. Unutra ću staviti hobotnicu i svoj tajni crveni sos. Sama sam ga napravila. I naravno treba plavi sir. Njega vole svi. Na tanjir ću staviti malo bibera i limun. To je to. Može se jesti. Iju, a šta je to? Prijatno. Ju, šta je to? Hobotnica? Mrzi morske plodove? Fuj, odvratno. A šta je ovdje? Wow, to izgleda mnogo bolje. Probat ću. Ukusno. A šta je ovdje? Opa, hot dog na štapiću. Jao, to je prelepo. Odlučila sam da je najbolji hot dog kod brata. Da, znao sam da sam najbolji. Jako vas volim. A pažnja, Chris nešto crta. Već sam nacrtala. Jede mi se cornflakes. Hoćete ga spremiti? Super, nisam ni sumnjala vas. A što bih trošila vreme na kuvanje? Mogu uzeti gotovi cornflakes, dodati šećer i sipati vruću vodu. A mešam. A sada stavljam to u pleh. A zatim u rernu. Tako je. Sada treba sačekati. Pogledajte kakav dobar kalup imam. Podsjeća me na pobit. To je baš cool. Obožavam ove igračke. Sad ću vam pokazati šta ću spremati. Treba mi Nutella. Što više Nutelle. Da, savršeno. Sada sipam sve u špric. A onda u kalup. Zatim mi treba malo šarenih konfeta. Joj, ne, sve sam prosuo. Ali pogodio sam u kalup. Moram probati jedan. Gotovo. Ostaje samo da sipam to u omiljeni tanjir sestre i to je to. Jao, imam problem sa mlekom. Bako, uprljao sam se.
Hvala ti. Sipam mlijeko i gotovo. Na mene je red. Unapred sam pripremila 3 flašice sa šarenim testom. Sad ću spremiti male palačinke koje će biti umjesto cornflakesa. Jao, pogledajte kako slatko. Sada sipam to u tanjir. Tako samo ja mogu. O da, tačan pogodak. Dodajem mlijeko i može se probati. Jao, kako sam spora. Samo ja još nisam ništa spremila. Treba požuriti. Moram razbiti kukuruzni sloj. To je bakin specijalni udarac sa klagijom. Odlično. Sada stavljam to u tanjir i dodajem mlijeko. Savršeno. Oho, koliko svega. Želim da probam prvo ovo jelo. O, moj omiljeni tanjirić, super. Oho, to je prelepo. A šta je ovdje? Izgleda dobro. Ovaj cornflakes je u obliku medvedića. Super. Neverovatno, ludo ukusno. A šta je ovdje? Izgleda obično. I ukus je običan. Dakle, biram brata. O da, ponovo sam pobedio. Justin je najbolji kuvar. Jede mi se sladoled, jeste čuli? Šta? Bako, kako se to pravi? Treba potražiti recept. Pa to je lako, barem za mene. Treba će mi limun. Kiselo. Iscedit ću sav sok. Tako je. Sada sipam to u blender. A zatim dodajem bobice i bosirak. I malo šećera naravno. I mešam to sve. Uključujem na najjaču. O da, sve je spremno. A sada najzanimljiviji deo. U školi sam najviše voljela hemiju, tako da je često koristim u kuvanju. Sad ću zalediti sladoled uz pomoć suvog leda. Wow, lepota. Bako, vidi. To je dim. Vidi kako je dobar. Seljaci. Dakle, sladoled je već spreman. Sad mi treba školjka. Ostriga se može pojesti. To je delikatesa, šta vam je? Ok, stavljam sve u školjku. O, kako je to savršeno. A vi šta sedite? Pogledajte ovdje, šefe. To je moj prst. I sad ću poručiti nešto. O, hvala vam. Bako, vidi koliko leda sam naručio. Treba sipati ovdje malo krave. Jao, mislim mleka. Mleko će se smrznuti. Savršeno. Zatim sipam malo žele bombona. I zatvaram to sve. Ostalo sve promešati i sačekati. Otići ću na kratko. Dakle, vratio sam se sa gotovim sladoledom. Ubacujem kašiku i to je to. Može se jesti. Moramo sačekati baku. Sad ću nešto smisliti. Mogu dodati malo jagode u činiju. Hajde sadi. Onda ću ja dodati malo pavlake. Sada to sve treba pomešati. Jesi spreman? Uvek sam spreman. A sada stavljam sve u kalupe za sladoled. Sipaj, šefe. Odlično. U frižidere ću se smrzavati predugo, tako da imam sprej. Jao, kako hladno. Potrebno je samo nekoliko sekundi, gledajte. To je to.
Baci kocku. Bako, probudite se. Što se ne budi? Halo? Bako, ustaj. Jao, čvrsto spava. Ima li još ideja? Da, hajde da je zavitlavamo. Više neće spavati tokom izazova, ha? Jao. A sada Pero. Jao, a mamice, gde sam ja? A, tačno, u izazovu. A, kad sam to stigla da napravim sladoled? Ju, ovo odmah ne. A, to je nešto zanimljivo. Moram probati. Oho, sa gumenim medvedićima. Super, obožavam ih. Odlično. A šta je ovdje? Dobro, ipak ću ga probati. Ju, odvratno. Fuj. I posljednji sladoled. Izgleda slatko. Moram probati. O, da. Prelepo. Ne mogu prestati da jedem. Oduševljena sam. Dakle, bakin sladoled je najbolji. Oho, stvarno? Najbolja sam. Cool. Juj, ovdje je tako mračno. A, čudovišta. Šta? Buba švabe? Marš odavde. Prebila bih ih sve. Pojeli su svu moju picu. To nije fair. Voće. Odlično, sad ću napraviti picu od njih. Ninja maska je tu. Mačevi su tu. Mogu da krenem? Kija! Sad ću ispeći ovu lubenicu. Odlično, osnova za picu je spremna. Sad ću ispeći punjenje. Idemo. 1, 2 i to je to. Ovako, prave pice ninja. Super! Sad mogu poslužiti Justina. Justin, vidiš šta sam spremila? Oho, sad ću probati. Jao, to je nerealno ukusno. Probaj sama. Britney, to je stvarno ekstra. Dajem ti 5 zvezdica. Jao, kakav zanimljiv film. Ojuj, ostala su sama zrna. Imam ideju. Sad ću sipati sva zrna u tiganj. A sad mi treba presa za lubenicu. Evo je. Stavit ću tiganj ispod nje i iscedit ću sok. Tako je. Sad to stavljam na šporet i pokrivam poklopcem. O, počeli su da pucaju. Moje kokice od lubenice su spremne. Sipat ću ga u kantu, odlično. Sad idem da nahranim Justina. Oho, to je jako ukusno. Daj mi još 5 zvezdica, čestitam. Još jednu kašiku. Šta? Kakva je to buka? Prženi marshmallow, o da, obožavam ga. Treba hitno ugasiti vatru. Šta? Justine, drži se. Spasit ću te od vatre. O, šta to radiš, Britney? Sad sam sav u peni. Ups, izvini. Sad ću sve popraviti. Uzet ću foliju i staviti je u kor od lubenice. A sad ću staviti ugalj unutra. Zatim treba ubaciti nekoliko igala za pletenje. To je to. Domaći roštilj je spreman. Napravit ću rupu i zapaliti ugalj brenerom. O, da. Temperatura je savršena. Evo, Justine, ne budi tužan. Donela sam ti bezbednu vatru. Pokušaj da ispržiš marshmallow na njoj. Oho, savršeno. Super. Britney, pa ti si genije. Joj, tako sam žedan. Šta? Prazno? Šta da radim? Britney, jesi li sve popila? Sad ću sve popraviti. Skinut ću kapicu sa lubenice. Tako je. A sad mi treba ovakav blender. Juj, kako je moćan. Sad treba svu pulpu pretvoriti u pire. Tako je. Da, super. A sad su mi potrebne naočare za sunce.
slamčice i odgovarajuće svetlo. O, da, kao da sam na plaži. Šta se dešava? O, pozajmi mi to, molim te. Da, napravit ću rupe. Ovdje mogu staviti još nekoliko slamčica. Oho! Je li to dostava kole? A mogu li dobiti jednu flašicu? Justine, skloni se odavde. Sipat ću kolu u svoj koktel i staviti poklopac. Sve je spremno. Jel jedva čekaš da probaš? Hajde brže da ga instaliramo. A sad možemo probati. Baš ukusno, zar ne? Super! O, da, obožavam žele bombone. Hoću i ja. Jesu li već sve pojela? Opet. Nije problem, imam ideju. Treba će mi lubenica i novčić. Sad ću seći lubenicu novčićem. Ovako, polako, a sad moćan udarac, kija. To je to. Sad treba pretvoriti pulpu u sok. Odlično. A sad ću dodati želatin, vodu i promešati to sve. Sad čekat ću da se stvrdne. Super. Zatim ću staviti to na dasku i seći. To je to. A sad ću to sve lepo servirati na tanjiru. O, kako lepo. Nadam se da će se Justinu svidjeti. Hej, jel me to parodiraš? Bolje probaj ovo. O, pa to liči na oči. Sad ću probati. Iskreno, ukus je čudan. Možeš dobiti najviše 2 zvezdice za ovo. Hej, Justin, na mene je red. Daj mi. Hvala. Konačno mogu da napravim svoju skulpturu. Nekoliko rezova ovdje, još par ovdje i još ovdje. O, da. Odlično mi ide. Pa ja sam majstor. Sad ću napraviti usta sa zubima. Tako je, odlično mi ide. Završavam oči. A sad moram odseći zadnji deo. Ovako. Izvadit ću pulpu. U stvari bolje da je pojedem. Ukusno. Lubenica je baš slatka. A sad ću staviti kapicu. I onda masku. Cool. Hej, ja sam malac. Jesi vidio? Super. Hajde da uzmemo oružje. Idemo. Zdravo, buba švabe. Bolje bežite odavde. Ha, sklanjajte se iz naše kuhinje. Tako je, eto vam. Odličan smo tim. Tactical nuke ready for launch.